Tebi, znači tebi čitanje knjige onako kao zarad kao ajde da čitam knjigu, nema nikakvo, to je potpuno besmisleno ako ti nisi konstantno u problemima, zato što onda to što pročitaš u knjizi tebi, ti u suštini možeš jednu knjigu pročitaš sad i za 5 godina, imaćeš potpuno drugi kontekst, jer u tom momentu imaš neke potpuno druge probleme i neke druge stvari ćeš primetiti u toj nekoj knjizi koja je, ajde da kažemo, kvalitetna, koja daje neku vrednost. Tako da mislim da je poenta da ti moraš da budeš u problemima da onda Tražiš odgovor. tražiš odgovor, ali i da imaš naviku, znači naviku konstantnog čitanja, ali da si paralelno u problemima. Ja, na primjer, svako manje više, aj sad ovih posljednjih mjeseca nemalo sam nešto sad nisam u rutini, ali generalno svako večer čitam, na primjer, 15 minuta, 20 minuta pre nego što odem u krevet, znači ono, nemam telefon u krevetu. Ali Kindle tu, a? Kindle je tu, čitam 15-20 minuta, zaspim i plus, na primjer, 3-4 puta nedeljno slušam neki podcast, ono, ukombinuješ šta, ne, ako radiš neki trening ili nešto, slušaš papir i olovka, zapisuješ i ono, kao 2 u 1 nešto napraviš i svi ti podcastovi, knjige, znači to treba ti bude rutina da ti konstantno učiš, ali da Kako primenjuješ ti to, jel, kažem, napišeš to što si rekao, napišeš te beleške, kako primenjuješ, imaš neki sistem za primjenu toga? pa uglavnom znaš, slušaš nešto ili čitaš nešto i onda imaš tu negde papir, ja uvek imam ono gomilu svezaka koje bukvalno samo puniš sve vreme i sve zapisuješ, ali opet ako imaš neki biznis, ako imaš neki proizvod, tebi će onda, a ti si znači automatski si u problemima. I čim puniš mozak nekim pozitivnim, slušaš kao evo na primjer ovaj podcast, znači nekom će to značiti zato što ima gde da primeni, a neko drugi će slušati i uopšte neće čuti istu ideju, neće prepoznati da tu sad bilo nešto što mogu da iskoristim.